Učesnik elite Stanislav Krofak na ratnoj je nozi sa bivšom devojkom Majom Marinković, a sada se po svemu sudeći sve više zbližava sa bivšom Mijunom Jovanović. Naime, Stanislav i Mijuna su nekoliko navrata razmenjivali poglede, što je primetio njen partner Nenad Aleksić Ša, pa mu je to bilo dovoljno da počne da besni po imanju. Reper je noćas u emisiji prokomentarisao da primećuje da Stanislav upućuje tajne signale njegovoj devojci, Mijuni Jovanović, što mu se naravno nikako već sada ne dopada, te to podelio sa svima. Ša, kako si? Upitao je Darko. Dobro, sada sam se pokačio sa Mijunom. Ona kao priča da sam se promenio. Ne reagujem više onako i ne pravim haos. Ljubav je ista prema njoj. Koja sujeta, o čemu pričamo? Upitao je Ša. Imaš potrebu da se nadmećeš sa Stanislavom, rekao je Darko. On mene bocka, ja njemu uzvraćam. Ja ne diram nikad prvi, rekao je Ša. Koliko su se stvari kod tebe i Mijune promenile na gore nakon debate, upitao je Darko. Pa jeste, ponovo ga brani, ponovo priča o bivšem. Meni te stvari tumbaju um. Sva učestalija potreba da ga brani staje na njegovu stranu. Sve mi je to malo sumnjivo. Ljudi misle da sam lud i glup. Opet da gaji emocije prema drugom ne bi ležala i budila se sa mnom. Nije mi jasno stvarno. U posljednjih par nedelja niti se raspravljam, niti bilo šta. Meni nije jasno da ja postanem mirniji i bolji. Ona njega često brani, ja opet dobijem ružne riječi. Ona će uvijek da nađe opravdanje za njega. Maja je jučer rekla da Stanislav gleda u Mijunu, rekao mu je voditelj. Ja kad to kažem, ja ispadnem lud. Čovjek konstantno gleda u nju i sve prati, rekao je Ša.